Te, a ispraćemo 2022. godinu. Po čemu ćeš i ti pamtiti? Sigurno ću pamtiti po mom novom albumu Balkanija, tako da eto, to je moj album prvenac, moja prva ljubav i zauvek ću pamtiti po tome. Kažu da si ti ponovo uspela da spojiš celu Jugoslaviju. Ja se nadam da je tako. Zaista su ljudi na pesmu Balkanija reagovali onako kako sam i mislila da hoće i shvatili su na pravi način, shvatili su šta sam htjela da kažem, da je muzika zaista nešto što nema granice i jako sam srećna zbog toga. Šta je ono što ćeš hteti da ostaviš u 2022. godini da se više nikad ne sećaš? Da se ne sećam nekih intervjua. Pa da. Zašto? Pa bilo je nekih ružnih intervjua, eto toga bih voljela da se ne sećam. Kada je privatni plan u pitanju, 2022. godina šta ti je donela? Ništa. Pa kako ništa? Ni dečka? Nemam dečka. A čekaj, što ne uključite blica? Kako izgledam bez blica? Dobro, a? Ili imam podeč neki? Nemam dečka, pa... Možda imam simpatiju, eto. Simpatiju. Jel planiraš nešto da uradiš povodom toga ili? Pa ne. Zato što, mislim, imam simpatiju na televiziji. Videla sam ga na TV-u i to mi je simpatija. I to je to od mog privatnog života. Ti ne pričaš o privatnom životu, a negde nisam ni primetio da si pričala o detinjstvu. Kako je tvoje detinjstvo bilo tokom ovih novogodišnjih i božićnih praznika? Imam prelepo detinjstvo, zaista, i nove godine pamtim po porodici. Za novu godinu sam uvek bila sa porodicom. Dugo godina. Mislim da sam čak samo jednom možda kao tinejdžer bila negde sa društvom. I odmah posle toga sam počela da radim, tako da, eto, po porodici najviše pamtim novu godinu. Kada su u pitanju pokloni, šta je ono što ti je ostalo upamćeno kao mala? Svašta nešto, ali moji su naravno uvek glumili Deda Mraza, tako da mi je ostala upamćena ta sreća. Ta sreća kad kao Deda Mraz kuca na vrata, pa ja trčim ispred da ga uhvatim, samo da ga vidim. A ono što je u tom džaku je manje više, to su uvek bile neke sitnice, nema tu sad nekih pompeznih poklona, ali je to mom srcu draže nego bilo šta drugo. Da li si ti zaslužna za neke džakonije na trpezi za vreme praznika? Mislim sad da se ne lažemo. Ja sad mogu da lažemo da jesam, ali stvarno nisam. Nemam kad. A da li znaš nešto da spremiš? Šta je ono što najbolje? U čemu si najbolja? Pa znam da kuvam, znam. Ali moram da kažem da je najbolji kuvar u našoj porodici moj otac. I on je strastveni kuvar, on to voli da radi, tako da eto mi to prepuštamo njemu. A ja malo eto kradem zanat ponekad. I sama znaš da te zovu kraljicom bakšiša. Koji je najveći bakšiš u ovoj godini? Od prilike ne znam. A nema, to je naduvana priča, to uopšte nije. To je nemoguće. Ma, jeste, ver. Tamo Teja Tirović skupljala pare sa metlama, gazila. Pa dobro, mislim, šta da kažem. Je li prešlo bar 100.000? Ne, sad, kako? Pa, čekaj, samo matematika. Da je to bilo tako, pa na svakom nastupu, na svakom drugom, pa ja bih davno otišao u penziju. Kako tu može da ima? Može da ima 5.000? Nema, kako? Pa ne, to su... Ali ti prije to što... To su bajke, to nema veze sa istinom. Kažu, pevači žive od bakšiša. Ma da, jeste. Reci mi, onako sa nastupa, koji ti onako ostao, da kažem, po pamćenju da ćeš biti u fuzonu, njega se sećam... To će sigurno biti nastup u Beču. Dakle, Beč, dalje, Gevgelija. Zbog bakšiša? Ne, zbog publike, samo sad od 200 nastupa ne mogu uopšte da se setim. Beč, Gevgelija, Budva, letos, ako nešto izostavim, oprostit ćete mi. Sigurno sam izostavila još, ali eto, to je prvo što mi je palo na pamet, zato što je bilo najskorije. 2023. godina, koji su tvoji planovi? I privatno i poslovno? Privatno nikakvi, naravno, kao i obično poslovno. Ima mnogo planova, velikih planova, ali ću to objaviti tek tamo od januara, februara, nije još vreme.
kako misliš nemaš privatni plan? Nemam, pa kako? Ni ljubav, ni svadba, ni dečko. Pa kako, nemam beba. Dečka. Nemam dečka, odakle. Šta će ti dečko za bebu? Aha, dobro, sad tako razmišljam, okej. Okay. Pa nemam svadbu. Nemam, ne, mislim, niti imam priliku da nekog upoznam, to. Kad vidim na TV-u ko mi se sviđa, tako malo ga simpatišem neko vreme, onako platonski preko TV-a, to je to. Ali ti proradio možda majčanski instinkt, ne? Nije, još uvijek ne. Ni, mislim da stvarno ne bi bila spremna za to. Da li ćeš novu godinu dočekati u crvenom donjem vešu, obično kažu kao da to da, tako treba? Sad sam tom kolegi rekla, mislim da hoću. Stvarno? Pa to je, ja sam pomalo sujeverna, tako da mislim da... Kažu, uglavnom, Teja Tirović nastupa gola. Ko to kaže? Pa to ako kažu na TikTok vide i to. Na TikToku da kažu, pa onda oni trebaju da neke naočare kupi, imaju neku dioptriju. Znači, nikad nisi nastupala bez donjeg veša? Nikad. Nećeš ti za novu godinu? Pa zašto bi nastupala bez donjeg veša, po Bogu? Ne. Ne, mislim, nijedan razlog da to radim, zašto bih to uradila, ne razumem. Kada su u pitanju tvoje kreacije, ko je zadužen za tako provokativna izdanja na Bini? Ali vidite, sad to, šta sam primetila? Da, recimo, ja obučem nešto, posle dve nedelje neka koleginica obuče isto to, identično, a njoj se to ne spočitava, a meni da. Zato što si dobra riba. Pa dobro, hvala, ali to je bila poenta, ne da sam ja dobra riba, nego da nekako na meni uvek sve izgleda provokativnije šta god obuče. Dešavalo mi se, recimo, evo dođem ovako skroz u crnom i onda čujem, a što se ova obukla, šta ova glumi sad, šta glumiš sad, znaš. Tako da stvarno ne možeš ljudima nikad ugoditi. Pitanje za kraj, šta muškarac mu mora da ima u 2023. da bi osvojio Teju Tirović? Mora da bude visoki crn za sad, za početak. Kriterijumi padaju i padaju i padaju.